Druga tema, odnosno pirotski interes broj 2, pošto je onaj treći. Ja sam u uvodu napisao da je pirotski interes budžet, zaposlenost i to smo zaokružili. Međutim, pirotski interes su da deca budu zdrava, da nam ne padaju u nišavu i ne ginu, da ljudi ne čekaju ispred ambulanti, da čuvamo stočni fond, da nišava nije protočni bojler, da radnički kakav Pirot tako lako zbog drugih ne ispadnu iz lige, da imamo kvalitetne pozorišne predstave, da to deca u školi imaju laptopove, da, ajde bit ću grub, neki pedagozi koji su krivično godini ne uče decu, da igraonice imaju u svim naseljima, da ove novinare mlade šaljete na edukacije kako bi na kvalitetni način izveštavali naše ljude. Ovo što sam rekao, sasvim kratko. Pa sve ste upravo. Ako hoćete, možemo o svakom... Hoću, samo mi generalno kažete. Ja imam pitanje i za to. Problemu pojedinačno, ali sve ste upravo. Zdravlje naših građana je na prvom mestu. Ako smo zdravi, možemo i da radimo, i da se razvijamo, i da ekonomski napredujemo, ako nismo zdravi, ništa nam ne treba. Dakle, zdravlje na prvom mestu i bezbednosti na prvom mestu, verovatno. Oko ove nišave vidim da... Biti će osposobno, samo generalno mi... Pa evo, rekao sam, generalno mislim da sam upravo. Da ste upravo, što se tiče da je to interes našeg grada, naravno, sve što ste navili jeste interes našeg grada. Ajde, sad moram tu da prislonim to jer neću imati vremena kasnije. Da li je došlo vreme u politici razvoja grada, u načinu razmišljanja, u upravljanju budžeta, da počne da se, ja sam imao neko detalj, neću ga čitam, to ću vam dati ovako, da počnemo razmišljamo da negde možda u budžetu neki program taj i taj, a da krenemo da kupimo laptopove, da isfinansiramo kvalitetne klubove, da idemo da gledamo prvu ligu, da dođe Atelje 212, da imamo ovde bolje pozorište i da ne nakon. Radim, dobro, što ali se, malo preraspodela para. Evo da vas podsjetim. Ajde. Mi to već radimo. Dakle, kada smo odustali od proslave obeležavanja nove godine i dana grada, dobro, jedan deo novca smo upotrebili da deci slabijeg socijalnog statusa kupimo one tablet računare da mogu da prate online nastavu. Dobro. I uvijek smo za da kupimo još, ako je to zaista potrebno, i neka se ljude jave. Akcija 1000 laptopova u školama. Čekajte, ali treba... Pa ne. Neka ne bude tako, ali to mi palo na pamet. Svakome kome je potrebno i ko je socijalno ugrožen, želimo da pomognemo. S druge strane, pomažemo i nagrađujemo najbolje takmičare, najbolju decu, dajemo stipendije i sportistima i studijima. Dakle, to radimo. Ali to su pikovi. Dajte uopšteno, dajte da laptop ima i onaj koji ima 32. Dobro, sad nemojmo da preterijamo, a hoćemo da gradimo i bazen, i kanalizaciju u Milanu, i da finansiramo dom kulture, i da nam sva deca imaju. Da. Znači, mi imamo neke prioritete. Neko ko radi, rekli ste, u Tigar Tiresu, ima 1000 eura platu, pa ne možemo detetu tog radnika da kupimo laptop. Znaju nastavnici i profesori kome treba? Njima hoćemo da pomognemo. S druge strane, imamo besplatne udžbenike za treće dete, besplatne udžbenike... Ne, ubedite me, suprotno i prihvatam. Evo, ubeđuju vas. Za decu koja su socijalno ugrožena i tako dalje. Dakle, pomožemo svima. Što se tiče pozorišta, pa dovodimo mi dobre predstave i tekako. Imamo i male forme i Kostoviće predstave i naše pozorište imamo. Dakle, tokom godine... Evo, redovno da plate, oni su zadovoljni. Normalno primaju redovne plate. Svi koji su na budžetu primaju redovne plate. Hvala Bogu, čini mi se, u Pirotu 85% po mom mišljenju primaju redovne zarade. Bravo. Ima 15% sigurno poslodavaca koji je nešto kasno sa zaradom. Ajde, možda sam i preterao, ali i tih 20% koji je kasno sa zaradom nije malo. Nije malo. Šta ste još tu napomenuli? Sportski klub i pa. Izdvojamo za sport. Značajne sume novca. Značajne sume. Zastanite malo. Kad kažete 65 miliona, to je frapantna cifra. E sad, sakupite, ja sam za to da pravite timove. Jedan tim sam nazvao tim za lepo, drugi tim za obrazovanje, pa vam dadu neki savjet, vi ne možete sve da znate. Skupite ih jednomesečno i oni predlažu, ej Vladane, daj da vidimo to. Ja procenjujem kad je sport u pitanju. Pošto znam, da li mi verujete da znam suštinu kad je u pitanju sport i ko se financira i ko se ne financira i šta može priroda da i gde može da da. Recimo, moje mišljenje je da, to je politika, time možete da budete, može gradska vlast da bude uspešna, skratit ću.
Znači, u Pirotu može da uspeva, to potpisujem. Fudbal, rukomet, košarka, boks, karate. Svi ostali neka sakupljaju decu, neka ih uče da budu zdrava i da time upotpunimo. Radnički prva liga, hoćemo i zašto ako može Lučan ili ne znam ko tamo, zašto mi ne bi gledali Zvezdu i da dođe 5000 ljudi. Ja, dozvolit ćete mi se da se ne slažem sa vama. Da, ne, ne, ovako, samo polako. Znači, ja želim kvalitetne predstave. Ne, ali vi ste... Neću Pukovac ovde, neću da gledam, da ne izbi, se naravljuti Dimitrovgrađani, KK Pirot i Dimitrova da igraju, vi ste dolazili na košarku. To je kao u pozorištu, predivno. Rukometašice mogu da budu bolje, pale su. Košarka, videli smo ženski da može da bude bolje, pale su. Uroš je u Evropi, evo ga, Saša Nikolić, svi su bežali od njega. Tvrdim da može da bude. Odvoji se više para, napravimo vrh. Para. Ok, to je moje mišljenje. Za sve treba više para. Izvolite. Mi kad bi imali duplo veći budžet, ponovo bi ga vrlo lako potrošili. Dakle, u Pirotu, vi ste dugogodišnji sportski amater pa ste ovo izdvojili. Ali u Pirotu svako dete koje žele da se bavi sportom, i to sportom koji želi, treba da mu omogućimo da se bavi sportom. Ako želi da se bavi streljaštvom, da mu omogućimo streljanu. Ako želi da se bavi judom, aikidom, da može da to radi. Ako želi da se bavi gimnastikom, atletikom, šta god. Pored toga, što treba da imamo dakle, sve sportove zastupljene, treba da imamo dobre i adekvatne uslove i iz te masovnosti treba da izlučimo iz kvaliteta. Ja se neću složiti sa vama da lokalna samuprava finansira fudbalski klub Radnički koji treba da igra u prvoj ligi. Ne. Dakle, to je u fudbalu, to je toliko mnogo para uložiti u prvu ligu, da je to... Skupo zadovoljstvo! Ne, ali izvinite, to nije zadatak lokalne samouprave. Treba izvršiti privatizaciju klubova i onda da sponzori, vlasnici i tako dalje se bore... Na dugačkom štapu. Nema veze, na dugačkom štapu, neka to može i na kraćem štapu, da se što pre izvrši. Ali da lokalna samouprava finansira stotinak miliona dinara, možda i više, da bi fudbalski klub Radnički igrao u prvoj profesionalnoj ligi, to ne. Ne mislim da se... Ovoliko novca koliko izdvajamo za fudbalski klub Radnički je vrlo pristojno. Da fudbaler ili trener ima 4 ili 5 puta veću zaradu nego vi, iz budžeta našeg, sa tim se neću složiti. To ne. Dobro. Znači, mi smo za masovni sport, da iz tog masovnog sporta možda proizađe neki vrhunski rezultat, ali za visoke rezultate, prva liga, olimpijada, ne znam, za to je potrebno pomoć i drugih. Još samo ovo. Osim lokalne samouprave. Da li ste se raspitivali? Čiji je gimnastički klub? Čiji je atletski klub? Čiji su neki tamo drugi klubovi? Ne, nisam se raspitivao. Svi oni koji imaju pravo po zakonu i po našem, da tako kažem, poslovniku i konkursu, imaju pravo... Evo, ja ću da formiram bejsbol klub. Imate pravo. A? Imate pravo. I šta? I posle godinu dana možete da tražite od nas novca. Mi vas pitamo koliko imate dece, u kojoj ligi igrate, koliko su takmičarski rezultati i na osnovu toga dobijate novac. Evo sada, da vam kažem primjer. Sada je jedan judo klub zbog problema sa trenerom, mislim da nije potrebno razgovarati o čemu, prestao da radi. Sva deca i svi roditelji su prešli u drugi judo klub. Nažalost, nemamo pravo da ga finansiramo ove godine, jer je uslov da najmanje jedne godine mora da sportski klub funkcioniše da bi se sledeće godine još ovo, samo i završava na sport. Konkurs. Nije samo sport. Da li moguće imamo dva šah kluba, dva boksarska kluba, tri stonoteniska kluba, tri odbojkaška kluba. Pa svako, želi da otvara privatan klub, se nama, neko obezbeđuje sponzore i neko... Ne, ne, to se nama možda ne sviđa, ali na to ljudi imaju pravo. E, pitajte koliko rodite, deteta plati za trenerku, za kimono, koliko ga košta. Pa dobro, šta sad da radimo? Šta je vaš predlog? Moj predlog je da postoje i da budu društveni pirotski interes klubovi koji imaju rezultat. Ako u gimnastici imamo ČČŠ program, C program... Izvinite, ali grešite. Znači, ne možemo mi kao lokalna samouprava da zabranjujemo nekome to da oformi svoj klub. Znači, ali, ne možemo to da radimo. Ali, i da kažemo, ali narodne pare... I da kažemo, Pera može da oformi klub, ne, a Mika ne može. Ne. Narodne pare se dele, rekao sam vam, znači klub mora da postoji godinu dana, posle toga koliko ima dece u klubu, u kom rangu takmičenja se takmiči, kakve ima rezultate. Okay. Na osnovu toga dobijaju... Ja sam ovo... I onda samo da vam kažem, na primjer, neki bokserski klub, uzmemo Tigrovi, dobija neke zaista minorne iznose od 100.000 godišnje.
A boksički klub, drugi, koji ima reprezentativca, će dobiti, ako treba, 500.000 dinara. Tako, igra u tome, neki veliki broj. U tome se razlikuju. Ovi 100.000, ovi 100.000, ovi 100.000, ovi 100.000, milion dinara. Za tih milion dinara Saša Nikolić može da odre nevrstvo. Izvijete, ali mi ne možemo da ukinemo finansiranje tih malih klubova koji postoje. Postoje komisija koja daje. Naravno. Jer gledaju... Naravno. Dobro. Znači i sportski savjet. Okej. Idemo dalje. Mora da gleda izveštaje. Mora da gleda izveštaje. Idemo dalje. Ovo su pirotski interesi, znači ovo je razmišljanje, ništa nisam tražio da se menja, već razgovaramo, to sam vam rekao. Projekti. Pre neki dan sam razgovarao, kako se zove Ivan Aleksić, sa pukovnikom Aleksićem. Jeste vidjeli to? Vidio sam taj. Čovjek me fascinirao. Da li vi znate za taj dokument? Ne. 93. Ne. Ajde, čačkajte ga. Čuo sam. Žabit ćemo da ga čačkamo ako nije na vreme napravio taj tunel koji je ispod Sopota, kako je pukovnik Aleksić trebao da, rekao treba da ispušta vodu iz jezera. Dakle, mi se previše, čini mi se, u ovom trenutku bavimo otklanjanjem posledica. Treba otkloniti uzrok. Pa evo on govori uzrok. Evo ja govorim uzrok. Ajde. I jasno, glasno sam pričao i nisam promenio svoje mišljenje unazad 15 godina. Dobro. Hidrocentrala ne radi bezbedno. To je uzrok. Dakle, hidrocentrala ne sme. Pa sednite u kola, gospodine Vasiću. Čekajte da vam kažem, gore. Stani. Dobar dan, dobar dan. To nije moj posao, znači moj posao je da upozorim, da tražim izveštaj i nečiju odgovornost. A ne dobar dan, dobar dan. Odbornici su... Znači, 40 metara kubnih ispuštati u reku Nišavu direktno je nebezbedno. Bravo. I u ugrožavanje života. Bravo. To sam ja pričao unazad 20 godina. I? I problem je što nemamo odgovorno lice koje će to da kaže. U pravu ste. Ja sam sad pitao, javno prozvao, gde je vodoprivredni inspektor? Gde je? Ima li... Pa ko njega pita? Izvinite. Pa ko njega pita? Ne, izvinite, pa ne možemo mi, ja i vi da glumimo vodoprivrednog inspektora i da odemo u hidrocentralu i da proverimo da li on poštuje režim vode. Znate ko njega pita? Vrlo dobro zna taj vodoprivredni inspektor da ide da kontroliše vodovod. Vrlo dobro zna taj vodoprivredni... I da kažnjava za neke. I da kažnjava. Da. Vodoprivredni inspektor da kontroliše onaj koji crpe šljunak pored reke. Gde je kada treba da kontroliše rad i režim rada hidrocentrala? Ja sam neću da kažem mimo ovlašćenja, nego smo našli rupicu u ovlašćenjama... Ma svako ovlašćenje je vaše, kao domaći novog grada. Nemojte tako. Molim vas da informišemo ljude kako treba. Okej. Dakle, u mojoj ingerenciji vodoprivredni inspektor nije. Tako je. U mojoj ingerenciji nije ni sanitarni inspektor, ni tržišni inspektor, ni mnogi drugi inspektor. Tako je. Dakle, nemojte... Ne, to okej, znaš to. Ne, to što ste sad rekli, ja se svaki dan susrećem na ulici, ljudi mešaju ovlašćenje. Ali moramo da radimo svako svoje ovlašćenje. Samo da ovo da završim. Ajde. Ja sam pronašao malu rupicu i poslao mog komunalnog inspektora, inspektora zaštite životne sredine, bravo, da ode u hidrocentralu da ispita režim rada pod, da tako kažem, opravdanjem da ugrožavaju zaštitu životne sredine. Jer ugrožavaju. Tako je. Kada ispustite 40 metara kubnih hladne vode, vi ste ugrozili i biljni životinski svet. Čekam njihov izveštaj. Ali to ponovo nije suština. Pre nekoliko dana. A kad su odbornici doneli odluku? Na januarskoj skupštini. Ali nije vam neko odgovorio nešto? Čekajte, mi smo uputili taj apel. Nije niko, nažalost. Eto. Nije niko. Ali zato tražimo i od EPS-a odgovor, i čekamo i ponovit ćemo, i od hidrocentrala i od Heđerdapa. Dakle, da se skoncentrišemo na uzrok. Veliki kompenzacioni bazen je pravljen da kada hidrocentrala radi, primi svu onu vodu, i da polako, kao što je između ostalog i vaš saradnik pukovnik Aleksić rekao, da, posle toga narednih 15, 16, 20 sati upušta vodu u Nišavu da bi se ona, da ne bi imala promene u nivou vode i u temperaturi. To mora hidrocentrala da poštuje. I to u ovoj zemlji, vodoprivredni inspektor, inspektor energetike, ne znam kako se zove, mora da dođe i da proveri. Gde god bilo, u hidrocentrali Pirot, u hidrocentrali Đerdap koja pritiska dugme, gde god bilo. Ali vas prozivaju, bili ste član upravnog odbora. Ono moje što vam kažem, lupite rukom u stovu, vi ste mnogo finji. Ja bi lupio rukom u stovu. Ja mogu da lupim u stovu u svojoj kući. Ali u... Ma štitite Pirot, dete nam je poginulo. Ja štitim Pirot, to je tačno. I neću se nikad složiti sa tim da hidrocentrala radi ovako kako radi. Ko god da to kaže. Ali prvo se čudim ljudima iz hidrocentrale, imaju li savesti da oni ne dignu... Svi se čudimo, a deca bi... Da ne dignu svoj glas. Ne, nešto. Evo da vam kažem. Da se to desilo, ne daj Bože, pod ingerencijom vodovoda, komunalca, šta god, imali bi pravo da mene pitate šta ću preduzeti? Zvao sam Suzanu Kostić.
Treba da zovete i direktora Hidrocentrale Đerdap. Da, koje oni izbegavaju mene, taj neki tamo drča, kako se zove. Imate mogućnost kao... Pisao sam, ne odgovaraju. Suzana Kostić, sa kojom veoma lepo sarađujemo, žena je okej, rekla je nešto, ja ne mogu ništa kaži. Ja ne mogu dok meni gore ne kaži. A to je isto problem... Od mene tražite da kaži. Od vas tražim kao gradonačelnika da odete u EPS. Ja sam upoznao ministarku energetike sa tim problemom. Jeste? Jeste. Okej. Idemo dalje. Ovo... Znači, vi ne znate za taj projekat, ako ga pročeprkate malo, nekad kad idete, pokažete mi zašto, Nišava ne išla na Sopot, nego nam je prošla koncerta... Odgovorit će vam, na primjer, da je u tom trenutku odluka države bila takva jeftinija. I sad gotovo, prošla priča. Ako je već, ako se već voda upušta uzvodno od grada, mora da se poštuje režim. Ma ja znam vas i nešto gde se kupate na Petom Brzaku. Idite se kupajte kad puštaju vodu. Naravno da niko ne smije da se kupa. Jeste čuli šta je Saša rekao? Da svi odbornici siđu u kanal kad bude velika voda. Radikalno je rekao, u redu je, smejte se vi. Međutim, mi moramo da dovedemo poznaniju prava što kaže Njegoš. A to je... Ljudi, ajde da se manemo takvih načina. Postoje legalni način. Ja vam lepo kažem, vodoprivredni inspektor da iskontroliše rad Hidrocentrale i da taj svoj izveštaj javno objavi. Hoćete u subotu... To je lek. Da, hoćete u subotu dođite sa mnom malo pričamo tamo. Prošli put je bio... Možemo, bez problema. Dođite da pričamo i da im pošaljemo. Idemo dalje, još jedan projekat. Za kafileriju. To mi je rekao doktor Dejan Maksimović pre neki dan. Videli ste to, vi pratite portal. Naš okrug je nekada davno, da li dok ste vi bili ili ne, dobio projekat za izgradnju kafilerije na nivou okruga. On smatra da se taj projekat nalazi u Dimitrovgradu i u Pirotu. Ne, to je bila akcija... Znate li za taj projekat? To je bila akcija lokalne samouprave Dimitrovgrad, da to se radi u Dimitrovgradu, a da se mi pridružimo. Dobro. I mi smo se vrlo rado odazvali i pridružili tom pozivu, jer je mnogo lakše da svoje probleme koje imamo u Pirotu rešavamo sa susednom opštinom Dimitrovgrad, nego da to eventualno šaljamo ne znam gde postoji u Inđiju. Od tog projekta se ne znam zbog čega odustalo, verovatno nisu našli para da to rade. Znači, projekat je plaćen. Neka norveške, ne znam koja je tamo ambasada je platila, a sad ovo je... E, šta mi je rekao? Možda projekat postoji, ali treba naći novac za realizaciju projekta. Da bi se to podržalo ako skočite na IPA program. Evo, moguće. Ja prenosim, ako niste pogledali po vratu. Kad bude, ali gledajte nešto. Okej, nije jedno, sve to razumete. Gledajte, ja mogu da rešim na rečima, sve probleme ovog sveta. Ali na delu... Ovo je fakat. Pa nije, ovo su takođe reči. Rešite, to je, ajde, IPA će finansirati. Ajmo da vidimo kad će biti. Ne, napravite projekat. Ajmo da vidimo kad će biti ta IPA. Ajmo da vidimo koliko će pare ta IPA da odvoji, samo da završim, da odvoji za ovaj prekogranični program. Ajmo da vidimo kakvi će biti prioriteti te IPA. Ajmo onda da konkurišemo, pa da vidimo da li će IPA obezbediti... Ja znam dva problema, vi znate 22 o istoj temi. Ja znam 2200 problema. Tako je, sve to razumem. Izađite vi, Vladica, i kažete, mi imamo, evo, to je to, smo dobili. A čekaj, vi samo nama izađite. Pokažite da imate. Čije je taj projekat? To je projekat koji rade... Opština Dimitrovgrad. Opština Dimitrovgrad ste rekli. On je pomenuo Dimitrovgrad i Pirot. Pitao ću Vladice. Onda neka Dimitrovgrad to potigne. Ne mogu sad ja da kažem, ej ljudi u Dimitrovgradu, tamo ono što ste radili, aj radite, radite. Dobro. Niko nije digao glas. Čovjek je rekao da je opasno, što su 172 svinje za kom... Zamislite... A ko je rekao da je opasno? Zamislite... Čekajte, ko je rekao da je opasno? Molim? Ko je rekao da je opasno? Rekao je doktor veterine... A jel imamo mi veterinarsku inspekciju? Hoće da kažem, od kad nije opasno? Odlično, fino ste mi dali, sad vi kao mene pitate. 2015. godine je doneta uredba, pošto je kafilerija u Subotici prestala da radi. Država je, za ovo što je bilo belo, rekla sad je crno. Molim vas. Pustite to nepoverenje. Ne, nepoverenje. Čekaj, ja sam razgovarao sa direktorom, odnosno direktorka, žena je u pitanje uprave za veterinu. Tako je. Direktor uprave za veterinu. Ja sam rekao, direktorka, kažete nam vi uslove da se bezbedno te svinje koje obolevaju i koje moraju da se eutanaziraju sahranjuju. Pošaljite nam čoveka da zajedno sa našim komunalnim inspektorima, ljudima koji poznaju teren, nađu lokaciju. Dakle, pustite, znači, mi smo, to što vi sad pričate, mi smo poštovali sve one... Ne, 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 ne
Čekajte, postoje, jel postoje papiri i pravilnici? Ako smo to poštovali, šta smo pogrešili? Dobro, ako to nismo poštovali, onda smo pogrešili. Ako je do 2015. godine sneg opasan ako pada, a od 2015. godine kažu neka pada, nećemo čistiti. Ne, neću tako da pričam sa vama. Pa ne, ja ću vam pokazati. Ne, to je shvatanje provizorne priče. Dakle, ja poštujem ono što je država usvojila. Čovjek naučnik. Ama pustite, što se taj naučnik ne potegne da promeni taj pravilnik? Pa gde je vaš? Pa gledajte, kad vi gradite kuću, kad gradite, ne znam, bilo koji objekat, jer poštujete ono što piše u zakonu ili ono što je nekada neko pričao? Ali podzemne vode su podzemne vode. Mi biramo mjesta gde nema podzemnih voda. Biramo mjesto gde nema podzemnih voda. Nemojte sad, znači pričate kao ljudi ispred zakona. Ne, ništa nije dobro. Ne. A kako ne? Znate i kako se bira mjesto za zaklinjivanje svinja i koji fudbalski klub treba da igra u prvoj ligi i šta treba da finansiramo. Znači, to je moje mišljenje, ja sam rekao. To je vaše mišljenje. Mi poštujemo papire. Slažem se. Da, vi ste prinuđeni poštujete papire. A kako da ne poštujemo papire? Kao novinar koji hoće da traži informaciju. Pa jel šta tražite od mene, da ne poštujem? Ne, ja vam samo kažem. Pa ne možemo. Dakle, mi ne možemo da izvedemo odbornike da protestuju na reci Nišovi, nego treba da insistiramo da oni koji treba da rade svoj posao, kao što je vodoprivredni inspektor, rade svoj posao. Kad sam počeo... Mi ne možemo da kažemo da, kao što ste vi rekli, sneg više nije beo, i da ne znam šta tražimo da se gradi kafilerija, nego moramo da poštujemo papire. Tako je. Dakle, i mi u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima radimo svoj posao. Vi kao državni činovnik, čovek, ste potpuno pravo. Vi poštujete ono što crno na belo. Čovek koji se bavi ovim, kad sam počeo razgovor... Čovek koji se bavi tim, treba da utiče na promenu pravilnika. A ne da podbunjuje narod. Ne podbunjuje, nemojte to. Kako ne? Izvinite, kako ne? Kad neko kaže sa autoritetom nešto što je protiv tih papira, on podbunjuje narod. Znači, neka se bori argumentovno tamo gde treba. Vrlo je rako, znate kako kaže naš narod, na tuđu grbinu sto to rađe malo. Tako je. Znači, nemojte vi da pričate u Pirotu i podbunjujete narod, nego radite svoj posao tamo na terenu i imali smo situaciju sa tim malih hidrocentralima, onaj čuveni Ratko Ristić, koji sedi u komisiji koja odobrava projekte za izgradnju malih hidrocentrala. Sedi u komisiji revizionoj koji odobrava projekte za... Če, nije dobro. Nije dobro za izgradnju malih hidrocentrala. A onda se pojavi na trgu priča protiv malih hidrocentrala. Izvini, majstore. Čekaj. Izvini, majstore. Što sediš u revizionoj komisiji koja odobrava malih hidrocentrale, a pričaš protiv njih? Znate da je Ćuta krenuo da pravi mini hidrocentralu, pa mu nisu dali, pa se okrenuo. I to znam. Dobro. Ja vas potpuno razumem, vi poštujete papire. I to je to, ali pravilnike, zakone, struku, ko je zadužen, ajde konkretno za to, meni ne bi bilo drago da se u mom dvorištu zahranjuju svinje, to naravno. Paražanci bi ih pojeli žive. Ne, hoću kažem, nikom nije drago, ali ko je zadužen za određene lokacije, izvinite, onaj ko radi svoj posao, uprava za veterinu. Sanitarni veterinarski inspektor, pa ne mogu ja da budem sve u ovom gradu. Evo ovako, daću vam, s obzirom da ste preduzimljili, daću vam broj od ovog čovjeka da porazgovarate s njim. Dobro. I prihvatate. I još nešto, na početku sam rekao, ja ću govorim svoje stavove, od vas ne tražim odluke, ali vas tražim stav. Znači, vi ste rekli da poštujete papire, uredbu i doviđenja. Poštujem pravilnike, zakone i struku. I da podvučem još jedno, da svako treba da radi svoj posao. Zamislite da ja dođe onaj čovjek iz odeljenja za urbanizam koji daje lokacijske uslove, da vama lokacijske uslove sa kojima se vi ne slažete, i ja kažem njemu, ovo treba ovako, ovo treba ovako. Dobro, ja se pozvao na izjavu čovjeka koji se razume. Idemo dalje. Dajte malo više detalje oko Blata. Šta? Oko sela Blata, oko poplave, oko izgradnja puta. Dajte pomognemo ljudima, gde su, u kojoj fazi? Ja hoću da pomognemo ljudima. Tako je. Gledajte sad, da čujete jedno, sa čime se mi sve borimo, na što sam ja rekao, besmislica. Ovdje, ja sam došao da se čuje. Taj put je regionalni put. Prilikom rekonstrukcije regionalnog puta. Tako je. Finansirala je država, svaka čast na tome. Izvodio, odnosno, koridor 10, izvodio je PZP i Putevi Srbije. I drumovi su bili podizvodjače. Okej, PZP izvodio i drumovi. Nije bitno. Imali su nadzorni organ iz koridora koji je trebao sve te probleme da reši. Jel' tako? Slažite se tako? Tako, znamo da je u sve. Kao što mi kad radimo lokalni put, treba da rešimo odvodnjavanje,
tako kad neko gradi regionalni put ili državni put, treba da reši odvodnjavanje. Mi napišemo pismo o koridoru 10, oni nama vrate pismo da mi kao lokalna samouprava rešimo odvodnjavanje regionalnog puta. Samo što se nisam prekrstio kad sam pročitao, rekao, ko je ovde bre lud? Znači, kad mi sagradimo lokalni put, da kažemo mesnoj zajednici da ona reši odvodnjavanje puta. Jer to blesavo? Da, ja sam čuo... Pa znači, ako ste gradili put, ako ste odgovorni za održavanje tog puta, ima da rešite i odvodnjavanje. Bravo. I ovaj bil, i šta, gde je sad to na kom? Pa vidjet ćemo sad njihov odgovor. to vidjet ćemo sad njihov odgovor, ali mogu da se prave ludi. Dobro. Ista je situacija, na primjer, kao kod, idete prema planarskom domu, vidite, kamenje palo sa svih strana. Čekaj, pa treba mi da angažujemo ili ste vi dužni za održavanje? I onda mi pravimo gimnastiku, ja kažem saobraćajnom inspektoru, zbog potrebe ugrožavanja bezbednosti odvijanja saobraćaja u plenarskom domu, naloži, iako za to ne bi trebalo da radiš taj posao, naloži onome ko održava regionalni put otklanjanje posledica. I on to uradi. Ja sam ponovio malo, to je tako, ja znam dva problema, i istaknem ih, vi znate 22, zato ste vi tu, zato je novinar tu, dođe i pita i vi mu kažete još 20 detalja. I evo, baš, zato pričamo. Zato smo ovdje. Idemo dalje. Malo niko se na nikog ne ljuti. Ne, ja se izvinjavam ako sam možda u nekim situacijama povisio vas, ali ja to u stvari jednostavno tako objašnjavam i ponekad se ljutim na te institucije koje ne rade svoj posao. E sad, ovo je, pogledajte što sam napisao, pirotski interes. To je sad ono što ljudi prenose, a ovo su posljednje pitanje, žurimo. Znači, pirotski interes je da se nakupuju stare zgrade, koje stoje, bolnica, i to stoji tako, ljudi, pirotski interes je da ljudi, da grad bude lep, da aktor ne pobegne od tuda, da ostavi onakvo ruglo. To je također pirotski interes. Pirotski interes je da investiramo u nekakve sadržaje, to sam rekao malo pre, kultura, sport i tako dalje. Pirotski interes je da preterano bogaćenje nekih ljudi dovede do toga da se oni pitaju zašto ja ne bi od ovih para dao za predstavu, zašto ne bih dao kao što se nekada dalo, kako se zvalo ono, zgrade, kao što ovaj čovjek hoće da radi kliniku, o tome ću vas posebno pitati. Ktitori. Kao ktitori da budu. Tako, ktitori. Ili zadužbine. Zadužbine, gledam i imamo da ne postoje. Dakle... Kao što je Kolarac, naš veliki bogataš iz istorije, napravio čuvenu kolaču u zadužbine. Tako je. Pa dobro, to treba da se nekako. A koji od naših nešto napravi? Gde su naši bivši sportisti? Gde je kuća slavnih? Gde je ovaj što otvara zida četvrtu zgradu i pravi shopping ball? Gde je taj? Dajte da neko nešto, da, jesi svače para. Ja ne mogu da... A to je pirotski interes. Pa jeste pirotski interes, ali ne mogu da... Evo, moj pirotski interes je da u 73 godine dođem i da sa Vladanom Vašem, koji je u najboljim godinama, pokušavam da se mačujem ili da razgovaram, jer smatram to pirotskim interesom. Dobro, ja... Evo neko se čuje. Pirotski interes, napisao sam čoveku. Hoćete da pročitam šta sam napisao drugom, trećem čoveku Tigra. Tigar Tajas. Pitajte vi, kažete... Ne, možda vam kažem. Vaša emisija, možete pitati šta god hoćete. Tako je. Zašto ne izađu van ograde? Zašto ne vide kako je tamo? Zašto se ne popnu na sablak? Zašto ne urade to? Tigar Tajas grade Piroćanci. Rade Piroćanci, Tigar Tajers je personalno grade, pa pardon, nedodirnuto mesto. Popravite struju na Savrahu, uložite u ne znam šta. Ili ne znam pire, neka ove gaze što prave skrame. Mi bi stalno, evo vidite, mi bi stalno... Ja sam u tempu malo. Da neko drugi rešava probleme. Ne, neko drugi. Ili da prebacujemo odgovornost drugima. Kolarac, jeste rekli Kolarac? Gde je naš Kolarac? Čekaj. Tigar Tajers je deo Michelin grupe. Michelin grupa mora da poštuje neka svoja pravila i prema spoljnoj sredini i prema lokalnoj sredini u kojoj živi. Kao si ih odzoveteo, korporativno odgovorite. I oni imaju korporativnu odgovornost. Za jastuke, za dušeke. Čekajte, njihova korporativna odgovornost se svodi na pitanje bezbednosti. Znači sve što je vezano za pitanje bezbednosti žele da pomogu. Da li je to, na primjer, semafor koji su uradili u centru grada,
da li je to poboljšanje bezbednosti prilaz školi, da li je to poboljšanje zdravstvene bezbednosti, pa su čak pomagali klinički centar u Nišu, što ima takođe logike, da ako neko, ne daj Bože, ne može da završi posao u Pirotu, ide u Niš. E sad što se nama ne sviđa, i meni se ne sviđa, što ne pomažu sport. To je... Ne sport, ostavite sport. Generalno. Samo. Nema veze, ni, evo sport. Ne onda sport. Bi došli, onda bi došli do tih para da nam igraju u prvoj ligi. To je njihova... politika. Politika, tako, ja sam, ali to moraju ljudi da znaju. Ja sam u proteklom periodu pričao, nema sa kim, stigao sam do predsednika Upravnog odbora za Evropu, sedeo je tu kod mene u kancelariji i rekao je, gospodine Vasiću, nigde u svetu Mišelin ne pomaže sport. A mi smo od njih hteli da pomažu, na primjer... A to je najlakše! Čekajte, da pomažu, na primjer, kroz plaćanje vožnje. Da plati sve vožnje za sve selekcije za neki klub. Neki izberu koji klub. Jesu platili? Pa nisu, jer vam kažem da nisu. Ili da daju gume. Ili da plaćaju ručkove. Evo, ako hrane 4000 ljudi, neka hrane 4100. Njihova politika nije to. I tačka. Dakle, moramo to da prihvatimo šta god mi mislili o tom. Sa druge strane, onoliko para koliko ono ulažu u Pirot i kroz te zarade koje imaju, to se polako... Kapa dole! Da, kapa dole. Da ja, njima isto kažem, čekajte ljudi, koliko vaše dece vaših radnika igra u tom radničkom, igra u toj košarkaškom klubu, igra u tom atletskom klubu itd. Najveći broj, itd. Pa pomognite. E zato ima i članarina. Ako neću da pomognu direktno kao klub, onda imaju neke članarine. Ali ne možemo da zadiremo u politiku privatnih... Ali ja imam pravo da pitam. Imate pravo da pitam. Neka kupe da u tom sredi. I ja sam imao pravo da pitam. Tako je. Zato sam pitao ljude u Pirotu, pa kad nisu mogli da mi daju odgovor, jer nisu kompetentni ljude u Rumuniji, pa kad nisu mogli ljude u Francuskoj. Ali pitao sam. I kad su mi rekli iz vrha Mišelina, da to nigde u svetu ne rade, jedini sportski klub koji finansira je ragbi klub iz Clermont-Ferrand. I on je 20 godina svjetski prvak. Ili evropski, u tom rangu. Ja kažem, pa bilo bi stvarno bez veze da nije evropski. Vlada, ne izvini što tako kažem. U početku razgovora smo skinuli kapu Tajersu. Tako je, i sad, i uvek. I uvek skidamo kapu Tajersu, i radnicima, imamo odlične radnike. Ali oni su deo lokalne samouprave, deo lokalne zajednice, i tako treba da ih postavljamo. Koliko treba da se dovede struje na sabar? Koliko treba ove staze da se srede? Ne može Tigar da dovede struje na sabar. Evo sad još jedna stvar. Juče smo imali sastanak sa predstavnicima... Neka ovo je investitor zapadni kej. Čekaj. Neka ovo je drugi tam. Pa ne možemo nikog neka bude. Kako da mu naredim? Pa evo ja kažem. A vi kažete, ja ne mogu. Vi ne mogu. Ja ne mogu nikog da naredim da uradi nešto. Juče smo imali sastanak sa predstavnicima Ministarstva prosvete. Znam, rekli su mi. Želimo da u okviru naše visoke strukovne škole za obrazovanje vaspitača otvorimo jedan poseban smer za informacionu tehnologiju, koji će biti ekstra dobra stvar, i to po principu dualnog obrazovanja. Bio je predstavnik Tigartajsa, odlično je razgovarao, odlično je prihvatio ideju i primit će studente na dualno obrazovanje, jer to radimo pre svega zbog njih. Mislim, ne pre svega zbog njih, oni imaju najveći interes, radimo pre svega zbog grada. Da ono što fali takođe gradu, još jedna visokoškolska ustanova, ako to nismo uspeli da je otvorimo kao izvorni fakultet, fakultet u okviru Niškog univerziteta, da to uradimo preko Pedagoške akademije sa daleko atraktivnijim smerom. Da nam deca ne završavaju neke fakultete iz Blaca, nego da nam završavaju dualne fakultete koji će sutra moći da rade u Tajersu, da Tajers dobije gotovog inženjera, a oni koji ne započnu posao u Tajersu da mogu da rade u smeru informacionih tehnologija, a taj korpus ljudi nam fali. Da. Ja sam sa ovim direktorom, dečko koji je mlad, fin, on je rekao da ko će se vidimo, da razgovaramo, da li će izraći... Evo jedan savjet vam. Što razgovarate sa tim dečkom direktorom? Jer ima Tajers prvog čoveka. Zove se Igor Zeman. A ovo je drugi, treći, neću da ga kažem koji. Znam ja koji, nije ni drugi ni treći, nema veze. Igor Zeman je prvi čovjek, razgovarajte sa njim. Znači, tražite razgovor sa Igorom Zemanom. Nemojte da tražite razgovor sa, ne znam, nekom ispod mene, ako možete sami. Tako je. Ja tražim s vama. Pitao sam ja, vjerojatno će biti dobro, pretpostavljeno da ste vi reagovali, da odave devojčice, da se ne koristimo njenom sudbinom, da njena sestra rođena se zaposli u Tigar Tajersu i dobio sam sa dva mesta dobar pozitivan odgovor da dete koje je polimere završilo. Ako to uradite, to je velika stvar. Eto, puna... I eto društvene odgovore. Tako je. I eto društvene odgovore.